Dobro veče. Ja sam Boris Malagurski. Večeras u Revoluciji. Bavimo se temom istraživačkih i marketinških agencija. Sprovodim anketu na ulici da vidim koliko merenje popularnosti nekih političara utiče na mišljenje građana o njima. A nakon toga ih pitam koliko veruju marketinškim agencijama. Također upadam i u Ipsos Strategic Marketing i pokušavam da dođem do direktora Srđana Bogosavljevića da ga pitam da li bi sprovao istraživanje, da li građani misle da marketinške agencije manipulišu rezultatima zarad oblikovanja javnog mnjenja. O svemu ovome u studiju razgovaramo sa urednikom Nove srpske političke misli Đorđem Vukadinovićem, novinarom Pištaljke Ivanom Ninićem i novinarkom Danasa Ružom Ćirković. Ovo je Revolucija. Većina ljudi voli da je na pobedničkoj strani, da je jače. Kada u novinama vidimo istraživanje, recimo Ipsos Strategic Marketinga o visokoj popularnosti nekog političara, mnogi od nas podsvesno i sami pomislimo da bi možda trebalo da ga podržimo. Ili ne? Zanimalo me kako ovo istraživanje utiču na svest običnih građana, pa smo radili jednu anketu, pogledajmo prilog. Da vidimo koliko marketinška istraživanja zapravo utiču na javno mnjenje. Da vidimo kako će ljudi da reaguju na neka moja izmišljena marketinška istraživanja. Dobar dan, može jedno pitanje? Vrlo kratko. Kako reagujete na najnovije marketinško istraživanje da Vučićeva popularnost raste? Pa i treba da raste. Kako ja reagujem? Pa ja bih volila da raste popularnost onima koji žele ovoj zemlji dobro. A bih ja volila da oni uspeju u tome što su obećali i što mislim da rade. Bez teksta, stvarno ne znam kod koga raste. Dajem podršku vladi, eto. Želim Srbiji dobro. Verujem da se te istraživanja sprovode po nekoj metodologiji koja je prihvaćena generalno tim marketinškim agencijama i da verujem da oni to rade na nekom reprezentativnom uzorku ili kako već treba da se radi, tako da verujem da su taj podaci koliko toliko relevantni, iako sam ja čitao u novinama da mogu da se šteluju. Verovatno da je narod zadovoljan sa novom političkom opcijom. Nešto je uradio, otvorio je vrata svetu. A kako komentarišete marketinško istraživanje da Dačićeva popularnost opada, a da Dinkićeva raste? Pa da, Dinkićeva raste. Ne verujem u to uopšte. Raste, ne verujem u to. Dinkiću raste, to mi je neverovatno. Vredan mlad političar. Za čiji, za Dinkićeva rad? Pa kako za Dinkića da rade na kraju propasti do sada četiri vlade? Treba svest naroda podići i objasniti ljudima mnoge stvari. Ljudi ne znaju. Slušaju samo TV i to im je ono, glava im je TV. Šta čuju na TV, u to veruju i tako. Hvala. Večera sa nama urednik Nove srpske političke misli Đorđe Vukadinović. Dobroveče. Dobroveče. Novinar Pištaljke Ivan Ninić, dobroveče. I novinarka Danasa Ruža Ćirković, dobroveče. Gospodine Vukadinović, kako reagujete na rezultate ove naše ankete? A super, mislim, prvo uvek su vam, super su te vaše ankete, ja to gledam kad god stignem. Ali sad šta je zanimljivo? Jako se mnogo može manipulisati rezultatima istraživanja, kao što se mnogo može manipulisati generalno medijima. Jer koliko ljudi veruju istraživanjima, toliko veruju i medijima. A mi svi znamo načelno da ne treba verovati previše ni jednom ni drugom. Da, u osnovu ta istraživanja se i objavljuju u mediji. Naravno, ali... Namenjena su mediji. Dakle, ne, ali znate što je ovdje zanimljivo? Oni su... Niko nije posumnjao u vaše pitanje. Znači, ne samo što, osim kod Mlađana Dinkića, to je interesantno, kod Mlađana Dinkića nije prošlo. Ovo drugo što god kažete, pa dobro, može, možda jeste, onda objašnjenje. Znači, oni se trude da nađu objašnjenje. Dakle, nešto samo veruju istraživanja, nego veruju vama, koji ih zapravo obmanjujete, saopštavajući neke izmišljene rezultate istraživanja. Tako da je ta anketica sjajan, onako, jedan primer eksperimenta gde se pokazuje kako radi to. I naravno da radi. Pa ljudi moji, ne bi oni to radili, ne bi se trudili oko toga toliko svi i ne bi to bio takva industrija, takav biznis, da to nema efekta. Tako da ja nemam nikakve ono dileme da to funkcioniše. Bez obzira što kada pitate ili na ulici, a pogotovo ovako kafani ili kolege, svi kažu, jao, ma kakvi, ne verujem ja ništa, ne verujem ja medijima, sve što bude na televiziji je izmišljeno. Vraga, veruju sve što čuje na televiziji, veruju, osim baš kad je tako suviše fantastično kao ovaj Dinkić. Gospođa Ćirković, kako vi komentarišete da mene niko nije pitao čije istraživanje? Nego se jednostavno,
eto prihvatile. Kako vi to komentarišete? Pa ja mislim da to narodu nije ni važno. Ja mislim da većina ljudi, naročito oni koji su bitni strankama birača, oni gledaju samo televiziju jer je to verovatno većina prvi kanal i Pink. To su, recimo, ja mislim, vrlo ograničen broj izvora informacija i da oni tim informacijama svesno ili nesvesno veruju, uglavnom ih uzimaju u obzir i da im nije ni važno odakle potiču. Pretpostavljam da oni veruju svom mediju koji gledaju. Evo, baš na tu temu nastavit ćemo razgovor. Sada pogledamo i moju još jednu kratku anketu. Pitao sam građane koliko oni veruju marketinškim agencijama. Pa pogledamo i taj prilog. Da li možda mislite da marketinška agencija Ipsos Strategic Marketing manipuliše rezultatima zarad oblikovano javnog mnjenja? Pa sigurno da manipuliše i sigurno da tu neko vodi sve to, da neko stoji iza toga i manipuliše. Istraživanja su relativno, kako bih rekla, nerealna, jel? Nerealna? Da, često. Mislite da Ipsos možda manipuliše rezultatima zarad oblikovano javnog mnjenja? Pa mislim da da, mislim da da. Moguće, zarad popularnosti. Pa znate kako je država sve moguće, nažalost. Verovatno. Ja nemam čvrste podatke za to, ali verovatno da je to moguće. To su i marketinške agencije, informisanje je pristrasno, apsolutno sve ide. Ko da pare, to mi muzika. Pogotovo što zavisi od onoga ko je naručio istraživanje. Verujte mi da ja ne verujem to mnogo. Pa jednostavno svaka agencija radi za određenu političku stranku ili ima veze sa određenom političkom strankom. Pa zato što je dosadašnje iskustvo i sve dešavanje u našoj zemlji su pokazali da postoje velike manipulacije sa prikazivanjem popularnošću kod određenih političara. Zavisi od toga koliko ko kontroliše koje medije i kako prikazuje rezultate. Pa to uopšte nikad nije trebalo. Ja imam 74 godine. To uopšte nije potrebno kakva agencija. Kakva agencija? Pa li istražuju... Samo pranje novca i ništa drugo. Da li verujete s tim istraživanjima? Ne. Ne verujete? Ne. Ne. Samo tebi verujem. Hvala, pozdrav. Gospodine Ninić, ko naručuje istraživanja od ovih agencija i od Ipsosa, recimo? Pa, pretežno naručuju državni organi potpomognuti političkim eksponentima, ljudima iz političkih stranaka, a u predizbornoj kampanji naručuju i političke stranke da bi prosto čule utisak svojih birača. I tu možemo podeliti to istraživanje u dve grupe. To je ono interno istraživanje za njihove potrebe i to je eksterno istraživanje. Ja nemam nikakvu dilemu da je interno istraživanje pouzdano i da je tačno. I na osnovu tog istraživanja koje ostane unutar stranaka, političke stranke mogu tačno da saznaju prepoznatljivost i svojih funkcionera na terenu, da vide ocenu svog dosadašnjeg rada, svoj rejting, ali i da vide neke nedostatke koje im građani upućuju. Međutim, mi u mas medijima ta istraživanja ne možemo videti. Oni ostaju unutar zidova političkih stranaka i nisu nam dostupna. Mi dobijemo ona druga istraživanja koja nas ubeđuju u sasvim nešto drugo, a to drugo je koliko para, toliko muzike. To je taj princip. Dakle, politička stranka naruči jedno istraživanje. Ukoliko odluči da ga lansira u mas medije, podrazumeva se da ono njoj na neki način pogoduje. Odnosno da će da pogoduje u predstojećem izbornom procesu. Gospodine Vukadinović, koliko vi mislite da to realno utiče na građane, na mase? Ja sam to rekao malo čas povodom ove prve ankete. Dakle, utiče. Nemojte da imate iluzije da ne utiče. Bez obzira što sada kažu ovde u ovoj drugoj anketi, kažu ba manipuliše se, ali to je ono kao kada pitate da li mediji lažu, oni kažu pa da, lažu medije, ali zapravo nakon veruju u tome što čuju u medijima. Tako i ovo. S tim što ja se slažem ovde potpuno sa gospodinom Ninićem, da tu postoje neka dve vrste uslovno rečeno istraživanja, iako bi to trebalo bude samo jedna vrsta istraživanja. I da samo je pitanje da li ćete i šta prezentovati. Dakle, ako ozbiljno radite profesionalno, znači da ovo ne bude, ne bih htela da bude neka vrsta sad suđenja, ne znam, istraživanja javnog mnjenja, jer to postoji svuda u svetu. I kao i sve, kao da zabranimo reklame. Naravno se manipuliše i sa time, i sa svime se može manipulisati u proizvodnji. Možete raditi škarti kad proizvodite oružje i cipele i ne znam, odelo, pa tako može da se radi boflu i kada radite istraživanje javnog mnjenja. Ne smemo zbog toga onda čitavu disciplinu diskvalifikovati. E sad, ona je osetljiva zato što je oblast takva da utiče na svest ljudi.
jer vi ste sami lepo rekli na početku da imate taj efekat, to se kaže, vagona, znači pobedničkog voza. Svako hoće da bude u tom pobedničkoj kompoziciji, to se onda očekuju, i rezultati utiču na naše opredelenje. Jer pošteno govoreći, koliko vi oko sebe znate ljudi koji su sa čvrsto opredeljeni? Sem ako su članovi partije, pa čak i oni, nego aktivisti. Samo funkcioneri, aktivisti su i članovi njihovih porodica, eventualno, i to ako su zadovoljni svojim položajem u stranci, su čvrsto opredeljeni. Većina drugih puta nije sigurna, većina nas nije sigurna šta je bilo sa sutra izbori za koga bi glasala. Dakle, nisu to vojske. E, dakle, najveći broj ili veliki broj, nekada više, nekada manje, ali najmanje trećina je ozbiljno neopredeljena. I na njih može mnogo toga uticati. I pojavljivanje političara u medijima, i rezultati, naravno, istraživanja. I samo još nešto. Nisu svi ti rezultati, ako vam se ne dopadaju, automatski lažni. Pa ja mislim da je vrlo važno da se zna za koga je istraživanje rađeno. Važnije nego koga je radio. I ja sad gledam ove predizborne kampanje u Nemačkoj, recimo, to uglavnom naručuju mediji istraživanja. Ta istraživanja koja mediji objavljuju, mediji ih i naručuju. Da. Ja do sada nisam pročitala da je mediji objavio stranačko istraživanje. To se istraživanje smatra internim i stranka ga i pravi i modelira ga prema potrebi da pobedi. Tako. A mediji, pretpostavljam da istraživanje bi trebalo da objavi sa namerom da informiše građane, svoje čitaoce. Apsolutno, samo je mali dodatak. Tako bi bilo dobro i kod nas. Ali nažalost, i medijima više od grada dobiju džaba. Jer bi morali da plate istraživanje. Istraživanje košta. A ovako dobiju od stranke, nezvanično ili nekog pojedinca, i onda dobro medijima, dobro agenciji, dobro stranci. Ali time se onda devalvira. Ja bih isto volao da bi, kad bi meni neko naručio, par puta smo na kraju, smo mi besplatno ili za neku simboličku nadoknadu objavili kada smo imali neko svoje istraživanje koje smo hteli da obnarodujemo, onda smo ili za neku bednu nadoknadu ili smo stavili na sajt na kraju krajeva, čisto da se vidi da otprilike kako je realno stanje pred neke izbore, to par puta uradimo godišnje ili makar jednom, dva put, objavimo neke rezultate, a na kraju otprilike za džaba, već kada nismo mogli pošteno da ga prodamo. Ja znam da su naročito podmukla ta istraživanja za koja kao novinari saznaju, a da ne zna se ko ih je naručio. To su jako podmukla istraživanja. To su znači istraživanja namenjena da manipulišu javnim mnjenjem i ja uvek smatram da ih je plasirala neka stranka koja ne stoji najbolje. Postoji jedan obrazac ponašanja u našim medijima, naročito u kriznim situacijama kada treba kreirati, modelirati javno mnjenje. A to je situacija u kojoj mediji izađu pred građane i kažu ovo istraživanje uradila je jedna marketinška agencija koja je želela da bude anonimna ili prestižna marketinška agencija. Ili pak kažu... Verujte, važno je, nećemo reći koje, ali... Čak se razgovara o tome se zabrane takvi. Ovo istraživanje su naručili Amerikanci, Nemci, da bi podigli kredibilitet rezultata. Što naravno, verovatno nije tačno. I nekorektno. Da je tačno, mi bismo pouzdano znali koje je naručilo. To je upravo meni rekao Srđan Bogosavljević iz Ipsosa. Ja sam pokušao da dođem do njega uživo da razgovaramo. Pogledat ćemo sada kratak prilog. Hteo sam da Ipsos Strategic Marketing uradi jednu moju anketu na moju jednu temu, pa da vidimo koja je bila njihova reakcija, pa ćemo da razgovaramo o tome. Idem do Ipsos Strategic Marketinga da vidim da li bi uradili istraživanje na jednu moju temu. Da ih pitam da li bi mogli da građane pitaju da li marketinške agencije manipulišu rezultatima zarad oblikovanja javnog mnjenja. Da vidimo šta građani misle i da li bi Ipsos mogao da sprovede moju anketu. Dobar dan, poštovanje. Boris Malagurski. Idemo kod Ipsos Strategic Marketing. Dobar dan, Ipsos Strategic Marketing, je li to? Poštovanje, Boris Malagurski, Happy Televizija. Došli smo ovde da vidimo da li bismo mogli da naručimo jedno marketinjsko istraživanje. Sačekajte sekund, pošto niste najavljeni. Aha, tu da sačekamo, sedimo tu, jel? Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Boris Malagurski. Srđan Bogosavljević, dakle. Pa evo, došli smo ovde da vidimo, ja bih hteo da uradim jednu anketu. Pa da li biste vi mogli da sprovedete jedno marketinjsko istraživanje za mene? Mi sprovedimo marketinjsko istraživanja, to nam je jedini posao. Marketing. Mi pregledamo istraživanja medija, javnog mnjenja, društvenih fenomena i marketing. Jer evo, mi smo radili jednu anketu sa građanima na ulici, ova naša neka ovako. Dobro. Što smo mi mogli da uradimo i pitali smo i pitanje
da li marketinške agencije manipulišu rezultatima zarad oblikovanja javnog mnjenja. I većina građana je rekla da, da oni misle da to marketinške agencije. Pa bih ja hteo zapravo da vi uradite istraživanje da li marketinške agencije manipulišu rezultatima zarad oblikovanja javnog mnjenja, da to pitate građane. Da vidimo šta oni misle. Znate šta, sve može da se pita, može i to, može da se pita, prosto zavisi šta se sklopi ugovor i pita se. Jel može da se to uradi? Naravno da to može da se uradi. Ali je mogu ja da dobijem onaj paket 58-42? Šta vam to znači 58? Onaj paket za istraživanje za Tadić, Nikolić pred izbore. 58-42, to jednog dana ćemo, možete pogledati moj intervju u Washington Postu, u Poduličkoj pobjedi, i u Danasu, gde sam rekao da će Tadić izgubiti izbore zato što je, ako bude manje od 3.300.000. To je, mi nismo tada radili istraživanja. Ali objavljeno je u Blicu? Jeste, objavljeno je. Objavljeno je vrlo često nešto pod našim imenom što nije tačno. I kako to prolazi? Vrlo često demantujemo. Demanti odu negde u ćošak. Ali zar ne treba da tužite nego? Trebalo bi. Trebalo bi. Pa što ne tužite? Zato što smo nekoliko puta to probali i naprosto toga je toliko mnogo da samo komplikujemo sebi život. Istraživanja nisu propaganda stvar. Ne prave se istraživanja za propagandu. A zašto ne tužite? Evo, ja mogu sutra da izbacim, kažem, Ipsos Strategic Marketing je rekao to i to. Tada ja nisam bio u zemlji. U tom trenutku došao sam u zemlju kroz 3 dana i odmah sam dao intervju. A vi niste mogli da pozovete Blice da kažete? Zato što mi je bilo ovo sigurnije da će biti objavljeno kako treba. A ne možete jer sarađujete dalje sa Blicom? Sarađujemo sa svima. Iako objavljuju lažne istraživanja? Nažalost, objavljuju razne istraživanja, razni. I to se dešava vrlo često da... Pazite, istraživanja nisu jeftina. Po toj logici, mogu ja sutra da stavim Ipsos Strategic Marketing i rekao da bi ja pobedio na predsjedničkim izborima. I to će ipak da utiče na ljudi. Ne, evo, po prirodi, po psihi, glasu za jače. Malo pa nešto demantujemo, tako da se trudimo da... Ja se trudim da što manje demantuje. Ko je naručio? Je li bilo neko istraživanje? Radili smo za konsultante koji su živjeli u Americi. Dakle, to nije bilo uopšte Ipsosovo istraživanje. Koje je to? 58-42? Da, to je bilo istraživanje te američke agencije. Koje je američka agencija? Ja ne znam tačno kako se... Koje su Grim... Sada ne mogu setiti kako se zovu, ali je važno. Reći ću možda naknadno kad se setim. Koja je dala upitnika, mi smo im samo sprovali teren. I to istraživanje je rađeno iz dana u dan. U jednom prvom danu je to bilo tako. A kako je to moglo se desiti da je to jednostavno se pusti ta informacija, Ipsos Strategic Marketing istraživanje i nikom ništa? Znate šta? To se zalepilo za građanje, ljudi se sećaju. Ja znam i to je nama nanelo veliku štetu. To je nama nanelo veliku štetu. Ali niste nikoga tužili, niste nikoga prozvali zbog toga. Zato što svi pokušaj pre toga... Nego i dalje se rađujete sa Blicom. To nije prvi put, to nije bilo prvi put. To se dešavalo jako puno i uglavnom niko ne zna kako je do toga došlo. I ne znate kako je do toga došlo? Uglavnom mediji kažu ne znam, to nam je neko dao. Ko? Kako ni ne objasne kojima? Svaki put mi ne kaže, evo sad se pojavilo pre neki dan istraživanje takođe. Šta? Nešto što nije bilo predviđeno da ide u javnost, pa išlo. Dešavalo nam se da nas se pojave... Dato je klijentu i sa dogovorom da ne izlazi u javnost. Iz prostog razloga što je jako lako istraživanje istrgnuto iz konteksta. Užasno lako. Vi imate ali lako je objaviti lažno istraživanje. Ali onda vam ne treba da naučite. Onda ne treba da... Evo ja mogu prvi da izbacim neko istraživanje. Pa mislim, pazite, mi... Iako vi možete demantujete, ali to se zakači za ljudi. Samo demantujemo, nismo nikad tužili. Iz prostog razloga što ne verujemo da to može da se istara išta specijalno, zato što... Znači, nećete nikoga tužiti ko objavi istraživanje? Pa ne znam, ako nas baš ono najstrašnije nešto krene, nam pravi neke štete, ali nećemo tužiti dok ne vidimo baš direktnu štetu. Uglavnom, se trudimo, nađemo šta je loše za klijenta, tako da on taj deo sakrije, a onda kao iscurelo je. Kako iscurelo, ne znamo. Ne znaju oni, ne znam ja, ne znam... I onda ih vi ne tužite. Pa kako da tuži kad nije... Imate ugovor. Ali nije on dao, kaže, nisam časta reći, ja dao, ne znam kako izašao. Ali on je odgovoran na koji je on to pisao. A pa nisam siguran da bi to tako bilo. Pa vam kažem, nisam u to uveren da je to tako.
jer se desi da stvarno iscure. Jeste nekad pogrešili? Dešava se da nešto malo. Nismo nikad, nam se nije desilo da je katastrofa, ali se desi, naravno. A ono 2002. Godine, kada su Labusi koštunice? A ne, tu smo bili perfektni, to moram da vam kažem. A rekao se Labusu fali 2%? Da. Ali to se seća, toga se jako dobro seća, zato što je bio slučaj vrlo specifičan. Za Labusa je bilo moja greška, to je moja komunikacijska greška strašna. Inače, za Labusa je samo detalj da kažem, Zoran Đinđić je zvao Labusa, Čedu Jovanovića, bio je Dinkić, bio je Beba Popović, ja i jedna kolegica NATO. Na 20 dana pred izbor. I pitao je kakve su nam šanse. Sam rekao, izlazna strategija. Sad je na redu izlazna strategija. Ali ja sam u medijima pročitao da ste vi rekli da 2% do Labusove pobede. Jeste, zato što je to onda isečeno u vestima BK televizije. Opet su mediji krivi. Ja lično mislim da u reinterpretaciji mediji imaju odgovornost da kažu sve. Koliko bi koštalo da uradimo jednu anketu sa ovim pitanjem koje sam vam postavio? Jedno pitanje nikad nije skupo. Dobro. Jedno pitanje nije skupo, samo za jedno pitanje se ne pokreće anketa. Znači, ne možete pokrenuti ovo moje? Ne, može, zato što postoji nešto što se zove omnibus. I može to pitanje? Može to pitanje. Koliko bi to koštalo? Mi insistiramo samo na tome da, bazite, moramo prvo da vidimo da li je to stvarno jedno pitanje ili je to 10 pitanja. Ne, jedno stvarno. Pa, mislim, jedno pitanje. Pitanje je šta građani misle, da li marketinške agencije manipuliše rezultatima zarad oblikovanja javnog mnjenja. To je pitanje. Pazite, šta je problem? Vi kažete marketinške agencije. Da. Mi nismo marketinška agencija. Mi smo istraživačka agencija. Dobro, istraživačka agencija. Istraživački, i to su preduzeća. Dobro, možemo recimo za Ipsos strategic marketing. Specifično. Možemo i to da postavimo kao pitanje. Dakle, to nije, možemo. Da li mislite da je istraživačka agencija? I verovatno će sad na osnovu, pogotovo ovih medijskih raznih natpisa, reći manipulišu, verovatno. Koliko bi to koštalo da se uradi? Pa šta ja znam, samo pitanje bi, jedno pitanje, kad se naručuje kao jedno pitanje, u omnibusima košta između 8.000 dinara i 20.000 dinara, zavisi. Evo, koliko bi ovo moje koštalo? Pa zavisi šta bi se dogovorili još dodatno. A ko radi ta istraživanja u Ipsos? Kako ko radi? Pa ko sprovodi ta istraživanja? Ko su ti ljudi zaposleni? Zaposleni ovde, najveći broj su psiholozi. Imaju druge struka, matematičari, psihologi. Ali razumiju su statistiku? Molim, da. E sad, ima nekih malih firmi gde ja mogu da sumnjam u znanje njihovo, ali ne u namere. Prosto, ne isplati ste. Pazite, ako hoćete da manipulišete s podacima, ne treba vam agencija, izmislite agenciju, kad već izmislite podatke. Što bi izmišljali, što bi plaćali nekome da izmislite podatke? Kad može samo se stavi Ipsos strategic marketing? Pa dobro, stavite. Dobro, baš ako... Možda ćemo vas jedan put pustiti, ali dva put ćemo, posle drugog puta ćemo tužiti ako izmislite potpuno. Ovo nije bilo potpuno izmišljeno, trebalo da uđemo neku jako, ali ako potpuno izmislite, tužit ćemo odmah. Ako baš se potpuno izmislite. Ako se nešto, te najgore su te poluistine. Znači, ako potpuno izmislite, onda bi se tužilo. Ako malo, tu neki procenti su... Ako nešto, onda tu radimo sa demantom. Dobro, ako se nekom doda malo para procenta. Pa mislim, to radimo s demantom uvijek. Paži, hvala vam puno za vreme. Pošto se Ipsos složio da građani misle da oni manipulišu rezultatima, ja mislim da nema potrebe da naručujemo istraživanje. Možemo jednostavno da objavimo istraživanje, stavimo Ipsos Strategic Marketing i nikom ništa. Eto, dobio sam koliko bi to koštalo, međutim, prema istraživanjima koje je Ivan Inić uradio iz Pištaljke, vidi se da je to malo više koštalo za neke, recimo, lokalne samouprave. Evo, istraživanje javnog mnjenja o afinitetu građana prema poslovima lokalne samouprave u Kragujevcu. Naručila zgrad Kragujevac u trenutku, koliko je trenutno, 19,5 miliona evra zaduženosti. Evo, istraživanje za Nacionalnu službu za zapošljavanje je 4,5 miliona dinara, 45 hiljada evra istraživanje. Da. Pripremajući se za vašu emisiju, ja sam pogledao nekoliko istraživanja koje je radio Ipsos Strategic Marketing upravo za potrebe državnih organa. I sad ono što je generalno problem u ovakvim slučajima,
to su te takozvane konsulting usluge. Konsulting usluge svuda u svetu su podložne korupciji. I kao što vam gospodin Bogosavljević kaže, to može biti 8.000, može 20, a verovatno može i milion. Dakle, ta konsulting usluga po svojoj prirodi treba da bude i kvalitativno i kvantitativno merljiva. Treba da bude vidljiva. Treba da bude opipljiva. Ali to je takva jedna delatnost u kojoj je to prosto nemoguće. Dakle, nešto može da bude i ovako, može da bude onako, može da ima jednu cenu, može da ima drugu cenu, sve je stvar dogovora. Tako da ja sam pronašao nekoliko istraživanja, to jeste jedno istraživanje, se tačno zove o afiniteti građana prema radu lokalne samouprave u Kragujevcu iz 2007. godine. I koliko je koštalo, izvinite? Pa, ne znam u ovom momentu, stvarno ne znam preciznu cifru, ali... Pa evo, ja imam za Nacionalnu službu za zapošljavanje je bilo 4,5 miliona. A merenje stepena zadovoljstva korisnika usluga Nacionalne službe za zapošljavanje. Sad zamisli tu situaciju. Zamisli situaciju, pa to je ruganje uopšte i narodu i svim nezaposlenim ljudima. Dakle, vi u Srbiji imate negde oko 700.000 zvanično registrovanih u evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Preko toga, naravno, ta cifra prelazi milion, uključujući one koji nisu registrovani. Dakle, vi se na ovaj način rugate svi tim ljudima, jer vi njih zovete telefonom, pretpostavljam da ih zovete telefonom i pitate ih koliko su zadovoljni radom Nacionalne službe za zapošljavanje. Ja sad možete misliti na što to liči. Tragikomično. I šta se dešava nakon toga? Nakon toga to platite 4,2 ili 4,5 miliona dinara, to je 40.000 evra. To platimo opet mi, poreski obaveznici, i mi zaposleni kroz svoje poreze i doprinose. Damo nekome 4,5 miliona dinara da bi dostavio nekakve grafikone i poligone koji u suštini ne govore ništa. Ja nigde u medijima kasnije nisam ni video predstavljanje tog istraživanja, nisam ni video stepen zadovoljstva građana. Postavlja se pitanje šta je Nacionalna služba za zapošljavanje zaista uradila sa tim istraživanjem, a prvenstveno se postavlja pitanje svrsishodnosti toga. Dakle, tu bi možda trebalo uključiti državnog revizora koji sada počinje kontrolu. To se upravo zove kontrola svrsishodnosti nabavke. A i zanimljivo ovo istraživanje javnog mnjenja o inflatornim očekivanjima za 6 meseci, što je Narodna banka Srbije naručila, to je isto koštalo 4,2 miliona dinara. Da. Da li mi uopšte možemo da znamo da je to merodavno? Na koji način mi to možemo... Pa to su verovatno nekakve projekcije. Nekakve projekcije na kojima će Narodna banka kasnije bazirati opet neke svoje projekcije koje ne moraju da budu tačne. Dakle, samo reč projekcija znači pretpostavka. Da. Znači, možda jeste, možda nije. Ali prosto i Narodna banka s vremena na vreme na svojim redovnim konferencijama izlazi u javnost i saopštava nekakva svoja očekivanja. A onda treba reći istinu, treba reći da to očekivanje ovaj narod košta 4,2 miliona dinara. I to je samo šestomesečno istraživanje. E sad možete misliti dva puta godišnje, puta 5 godina ili 10 godina, da možete misliti koliko to nas košta. Tako da, ja mislim da je to, kako to funkcioniše? Pa funkcioniše tako što u nekom restoranu sedne petoro ljudi i uz nekakve bifteke ili ramsteke naprave dogovor kako će to izgledati. To se plati budžetskim novcem, novcem poreskih obaveznika, novcem iz ovog javnog sektora koji je na ivici ambisa. Za 7, 10 ili 15 dana se plasira u ključne medije i mi čitamo nekakve procente, nekakvu statistiku. Iako u to ne verujemo, mi to uzmemo, pogledamo, ne znajući uopšte kakva je svrha toga i koliko je to iz našeg džepa plaćeno. Šta vi mislite o tome, gospođo Ćirković? Pa ja mislim da su te marketinške PR agencije i agencije tih vrsta vrlo vezane za medije i tu postoji jedna, kako kažem, uzajamna povezanost. Ja lično kao novinar sa malo dužim radnim stažom smatram da su te marketinške agencije i PR agencije pogubne za medije, a one su zbog medija i nastale. A zbog čega to mislite? Pa sad ću kažem da i firme i političke stranke na njihov položaj ili prodaju veoma mnogo utiču mediji. Danas je uticaj medija je ogroman, recimo interneta, onda tih elektronskih medija i oni su, dakle, njihov položaj, popularnost, rezultati na izborima, položaj na tržištu jako mnogo zavisi od medija i oni su svi jako mnogo na medije usmereni. Ja smatram da je očajna sam zbog uticaja marketinških i PR agencija na medije, jer mislim da su, recimo, te agencije su izmislile ono što se zove plaćeni članak, što mislim da je najprljavija vrsta marketinga. Dakle, čitaoci pojma nemaju da je neki članak plaćen, a tih članaka je u medijima sve više, jer mediji drugačije ne mogu da opstanu. Gospodin Vukadinović. Slažem se potpuno sa ovim što je rekla gospođa Ćirković. I, naravno, mi malo vešti čitači to prepoznamo, naravno. Vidi se to
Malo je medija nedeljnika koji odvoje, pa kažu, i to je praktično ima isti efekat, ili skoro isti efekat kao čitalac običan, to ne razlikuje. Ali većina njih izdvoji. Međutim, ima nešto što je mnogo gore i to je upravo ono što je ona rekla, što je na ivici kriminala. Da, ja mislim da te marketinške agencije koje zastupaju stranke ili firme, sve više mislim da su ću kažem da su medijima veću štetu nanele marketinške agencije nego političari. A ovo sam htio samo da odam, to je tačno, ali za to su mediji ne da nisu nevini, nego su i tekako krivi. Mediji se nude, traže, otimaju. Tu je sada jedna, ono stvar što je starije kokoš ili jaje, otprilike. Jer osnovna stvar, i mislim da je početak kraja ili propasti sunovrata medija, pogotovo štampani, počne onda kada oni više ne žive od tiraža. To je point. Oni više ne žive od prodaje. Što znači, oni više ne žive od čitalaca. To je ključna stvar. Oni više ne žive od svojih čitalaca, nego od reklame. Može reklama da bude jedan segment, ali sada je ona postala apsolutni, glavni. Tiraž, čitanost, to što vi platite, 25-35 dinara, što je smatraju ljudi vrlo malo, ne može od toga novina da se pravi, a sad tu i mi nismo nevini. Dakle, pre svega ne mediji nisu nevini, a nisu nevini ni građani, jer mi uzmemo onaj što je jeftiniji. Osim nas, profesionalno, moramo uzmemo sve ili čitamo sve, većina priđe i izabere najjeftiniji tabloid, jer manje više isto pišu, podjednako veruje, odnosno ne veruje bilo kome. I onda, dakle, mediji objektivno ne može se izdržava od prodaje i onda je objektivno upućena te agencije i onda se otvara široko polje za veći ili manji stepen skandaloznih tekstova, naručenih članaka. Pa prvo mislim da te agencije koje zastupaju taj, kako kažem, profit koji želi da se reklamira u medijima, oni prvo neće više da tu piše da je reklama. To neće. Onda drugo neće, ne samo da neće da piše da je reklama, nego neće da bude nepotpisano. Oni žele da bude potpisano imenom živog novinara. Mm-hmm. Ja sam tu za ostatak, ja još primećam dakle, ono to je, to sad, to stalno napreduje, pošto, kako vam kažem, vremenom je, ono piše advertising kao, mislim, sitnim slovima, ali ne, ja mislim da to već vremenom čitaoci svakih novina prepoznaju koji je deo novina. I sad mislim da te marketinške agencije veliki, one vrše neverovatan pritisak na medije. To je istina. I kako kažem, ne znam kako će to pitanje na kraju da se reši. Pa to je upravo suština i što Đorđe i što Ruža kažu, da prosto od spina napravite informaciju, da spin plasirate tako u određenu emisiju koja je ekstra gledana, da plasirate u novine koje imaju tiraž 80 ili 100 hiljada primjeraka i staro pravilo tri puta izgovorena laž postaje istina. I zato nas ne čudi zašto mi danas u pojedinim udarnim vestima i u najgledanijim emisijama u Srbiji imamo kombinaciju i određenih istraživanja. Ja sam nedavno gledao na jednom dnevniku, na jednoj privatnoj televiziji, istraživanje mišljenje građana na stanje u javnom sektoru. I pitanje je bilo da li smatrate da trebamo privatizovati ovo što je preostalo ili se zaduživati dalje. Ogromna većina je rekla da, treba privatizovati. A znate koje je sljedeće pitanje? A šta mislite šta prvo treba privatizovati? I onda imate ogroman procenat, 80 građana koji kaže prvo prodati Telekom. E, dakle, to je taj spin. Isto, analogno tome, imamo situaciju. Da li biste priznali nezavisnost Kosova? Ne, ne bismo. Ogromna većina kaže ne, nikako. A znate koje je drugo pitanje? A da li je Kosovo de facto nezavisno? Kaže, pa jeste. I koliko ljudi to misle? 63%. Dakle, prosto kombinacija... Da, ali se prava istraživanja se prave sa tim kontrolnim pitanjem, kao što smo učili u školi. Kontrolna pitanja su u stvari relevancija od onog direktora. Važno se teoretski da, ali u praksi to drugačije izgleda. Ali ono prvo je primjer namještenog pitanja. Ovo prvo je direktan primjer spina, a ovo sa Kosovom, naravno, potrebna je baterija pitanja da biste videli stvarno šta građani misle. Ako vas to uopšte zanima. Ja se sad pitam da li to više još uopšte koga zanima. Radili smo povremeno taj istraživanje, ali kako rekao, dosta ovako neka ozbiljnu industriju se radi o gospodin Bosavljević i ja sam javno polemisao, znači preko novina, preko stranica politika, sam polemisao sa njim oko neke te istraživačke teme. Oko Evropske unije je bilo bešetno. Pa da, o rezultati podrške Evropske unije. Oni su rekli da je porasla podrška u trenutku kada... Kada je očigledno pala. I mislim, mi smo radili pala, bilo je evidentno da je pala, sve jedno. Dakle, ne bih sada teo da o tome pričam, jer sam donekle tu i strana u sporu. Ali sećam se, i ja se sećam toga iz 2002. godine, tog rezultata objave da Labusu fali 2% do pobjede u prvom krugu. Da. Znači, to već ne može da bude, znači, može da bude greška. Odmah kažem, niko nije ne pogreši. Pogreši Jordan, promaši slobodno bacanje ili već sad ne znam ko drugi, a da neće se ovo pogrešiti. Tako da moramo biti realni. Ali zna se šta je margina greške, koja je negde malo veća, negde manja, a zna se šta je otprilike neka nameštaljka. Kao što sam rekao za medije, da nisu nevini novinari, nisu nevini ni građani koji hoće uvek samo što jeftiniju robu, to isto važi
i za istraživanja. Ima mnogo manipulacija, stranke takođe, ja govorim o političkom segmentu, ne o marketinškom, ekonomskom, nego o političkim istraživanjima, odnosno društvenim, socijalnim i političkim aspektima, to mi, kažem, periodično radimo. I tu je zanimljivo da građani su stvarno zbunjeni ponekad. I vi možete izvući protivrečan nalaz, ali onda ako ste neki istraživač, analitičar, onda ste tu da protumačite šta to znači. Znači, šta znači taj protivrečni nalaz? E, ali onda sad dolazi ta sfera i prostor se otvara za spinovanje, posebno kad reču oko Kosova, pa kaže, to je moj omiljeni primjer, ali bez toga koliko ja to godinama pominjem, oni godinama stalno to rade. Znači, ništa ne pomaže što ja to u svakoj misiji, svakoj politici pomenem. Kažu, jer cilj je bio, i to je 10 godina cilj, da se pokaže kako nas Kosovo ne zanima, kako je to izgubljeno i kako je najbolje što pre da to osiljamo i onda ćemo procvetati. Znači, na ovaj onaj način, s ovoj strane, to je poruka koja treba se pošalje javnosti. A javnost uporna ili ti građani i stalno kažu to što je Ivan rekao, 65%, 70% kažu da ne prihvate ili ne treba, čak i 75%, ide to 65 do 75, ne treba prihvatiti nezavisnost Kosova, onda imamo, ne prihvatio nezavisnost Kosova. Onda imamo Kosova. Takav set pitanja pa koji prosto deplasira prvo pitanje. Kod nas je politika protivrečna. U Ustavu piše da je Kosovo naše, je li tako? Jeste. A svaki političar, vi ako pita našeg političara, izvinite, vi ste predsjednik Srbije, možete da te u Prištini? On kaže, ne, ja u Prištini nisam predsjednik. To svaki naš političar, koji će da kaže da jeste? To je posebna tema pa za našu politiku. Izvinite, naša situacija je šizofrena. Ne, ja ne optužujem građane, nego ja sam objašnjam kako se... Dakle, naš građanin ne sme da kaže da Kosovo nezavisno, on to ne sme da kaže. Ne, druže, ali samo sekund. Naši ljudi se, prvo, meni je vrlo važno u Srbiji. Pa ne sme naš građanin da kaže da ne podržava politiku vlade, pogotovo kada je čvrsta i kad se plaši će biti... Po vlada je to jedna apstraktna. E, ali kad kažete Aleksandra Vučića, ajde kažete vi da ne podržavate politiku Aleksandra Vučića. E, to ću da vam kažem. Sad u poslednje vreme su stranke postale vrlo agresivne i dolaze nam na vrata da mene pitaju hoćete glasati za Demokratsku stranku ili za SNS. Te dve stranke su naročito u tom pogledu aktivne. Ja recimo, ja mislim koja sam recimo neka javna ličnost, ja njima, zašto bi ja njima rekla za koga ću ja glasati? Glasanje je tajno. Srbi misle da se podacima manipuliše, kao što se vjerojatno i manipuliše. I to je za mene, to na telefon zvanje i na vrata, to je za mene na liniji koja bi trebalo da reaguje recimo zaštitnik građana ili... Ali svi to je, ali sam se završio sa ovim sa Kosovom, da pokažemo kao da nam nije stalo i da nije važno. I onda kažu, napravi listu prioriteta i kažu koje je vama Kosovo na listi prioriteta. I onda stave, šta mislite da najveći problem Srbije ili šta je najveći problem Srbije? Pa kažu nezaposlenost, materijalni standard, ja kažem zdravlje, pa onda Kosovo, pa ne znam, korupcija, kriminal. I sad naravno će na takvoj listi, svako će zaokružiti i kažem, valjda zdravlje, svako će biti zdrav. Dobro, ne stave baš zdravlje, ali sve drugo stave. Onda kažu standard, nezaposlenost, korupcija. I onda tako dobiju taj rezultat da je na toj, to su mešanje baba i žaba. Ovo su politički prioriteti, a ovo su neki društveni, a ovo su egzistencijalni prioriteti. Svako će naravno prima staviti i na prvi plan staviti egzistencijalni prioriteti. I onda tako dobiju rezultat kako je Kosovo 7, 8, 9, to nije važno na listi. I ja to stalno navodim kao primjer metodološki pogrešnog pitanja, ali ono stalno se provlači jer im odgovara. Odgovara naravno i političkim strankama, ali jedno je ne samo političkim strankama koje to zagovaraju, nego i jednoj mreži koja nije čisto politička i partijska, ali je vrlo uticajna i dominantna kod nas, a to je ta jedna lobistička mreža medijska, ima ih i po agencijama, koji stvaraju, u suštini to je okupatorska mreža koja stvara javno mnjenje u Srbiji. Ja. I onda se, samo što, onda se ljudi grčevito opiru tome, instinktivno, i onda dobijemo, a s druge strane ih melje ih ta mašina, taj mehanizam preko istraživanja, preko vesti u medijima, preko izjava i političara i analitičara i svih drugih, onda dobijemo tako paradoksalan rezultat. Mislim da kod nas postoji takvo opšte uverenje da je da politiku, recimo, prema takvim stvarima kao što su Kosovo i Evropa, određuje ta takozvana međunarodna zajednica, dakle najjače zemlje, i da zbog toga ljudi u anketama iz inata kažu ne damo. Ne damo. Mada ja verujem da 70% građana Beograda, recimo, nije bilo nikad na Kosovu i da ih pitate pa tamo za neke... Pa nije bilo ni u Nišu, Ruža, pa dobro, nećemo sad povesti Nišu. Pa dobro, ali da ne kažem nešto. I kad bi im stavili našta vlada treba da se koncentriše, dakle vlada, da ne bi stavili Kosovo kao prvo, ja tako verujem. Ali mislim da to je vrlo važno što postoji opšte uverenje i sve, dakle, građani nisu nesvesni toga, tog pritiska strašnog. Pa molim kažem da na mene isto deluje taj pritisak, mada ja imamo o tom Kosovu malo drugačije mišljenje od vas. I tako da građane s pravom deluje to strašno i da onda, ja verujem da 90% građana ovako, ba ne damo im za inat. Evo. Jedna jako zanimljiva stvar. Ja kada sam objavio na Facebooku da ću raditi emisiju na ovu temu, ljudi su počeli da mi se javljaju sa svojim pričama na mail
Dva maila su mi ostala u glavi ovako kao najzanimljivija. Jedan čovjek je rekao da je njega zvala je marketinška agencija, da su ga pitali za koga će da glasa na izbore. Kada je rekao za jednu stranku koja inače nije prešla cenzus na ovim izborima, da ne kažemo sada koje, odmah su spustili slušalicu i više nisu imali pitanja. Što je na mene ostavilo utisak. A s druge strane, isto jedan čovjek mi se radio koji je javio, koji je radio taj istraživanje, koji je bio zadužen na telefonom za ove ljude i rekao da su simpatizeri određenih stranaka koje je zvao i tačno se videlo da se radi o dve, tri stranke, bili apsolutno spremni na razgovor, vrlo raspoloženi, gotovo koji iz puške su govorili odgovore na sva pitanja, dok iz ovih ostalih stranaka su bili onako neki zainteresovani, neki nezainteresovani, bilo ovako, ali ove neke određene stranke su bile pa to već, na vlasti. Već su bili spremni, već su bili spremni. Sad, pa to su nova stranka na vlasti. To je jedan dogovoreni obrazac ponašanja. To je kao što imamo u Srbiji bar viđeno u proteklih, da kažemo 10, ako ne i 23 godine, dogovorenu ekonomiju. Dakle, kao što imamo dogovorenu ekonomiju, burazersku ekonomiju, privatizaciju i tako dalje, tako isto imamo i dogovorenu propagandu, dogovoreno spinovanje i dogovoreno manipulisanje. I zato se, opet ne bih da se vraćam na Kosovo zbog emisije, ali zato ne treba da se čudimo zašto iz vlade Srbije veče uoči briselskog dogovora stigne poziv urednicima najuticajnijih medija da dođu na briefing kako bi se svi lepo, bratski, drugarski, prijateljski dogovorili u kom pravcu sutra treba izveštavati. Koja je uloga Ipsos Strategic Marketinga? Na koji način oni... Pa Ipsos Strategic Marketing na neki način daje legitimitet svemu tome. Sad, kroz više modela. Ali nije Ipsos zvao u vladu? Naravno da nije zvao, ali u momentu kada treba ubediti ljude, kada treba uticati na njihovu svijest zašto je nešto dobro ili nije dobro, tu će se pojaviti Ipsos Strategic Marketing. I zato ne treba da nas čudi. Ja sam pogledao baš promet Ipsos Strategic Marketinga, to je manje nešto 600 miliona dinara. Znači, govorimo o redu veličina 5 miliona evra. I sad možete misliti vi, kako to deluje na jednog, uđite u Privrednu komoru Srbije i pitajte ih kako komentarišete bilanse Ipsosa gde su prihodi 5 miliona evra za godinu dana. Recimo, idite u bilo kog poljoprivrednika, zemljoradnika, idite u bilo koju građevinsku firmu koja kvantitativno ili kvalitativno može da izmeri svoj učinak, pa će moći da kaže ja sam u prošloj godini sagradio 10 bolnica, 15 škola, 20 domova zdravlja, evo vam fotografije, vidite, ljudi su zadovoljni, to postoji. S jedne strane. I s druge strane uporedite promet ovakve delatnosti. Ajde da kažemo, to bi trebalo da je sofisticirana delatnost, ali to više nije sofisticirana delatnost, to je biznis. To su hidre i možemo reći da to u nekoj meri spada i organizovani kriminal. Pa nekada možete napraviti, pokazati kuću, a nekada ne možete, postoji nematerijalni, mislim, profiti i biznisi. Čime će banke, kako banke pravdaju svoje profite, koliko su profite tih banaka, ne želim da branim i pravdam bilo koga, nego hoću da kažem, prosto to je malo opet poređenje baba i žaba. Ako se dobro radi i profesionalno radi, to nije, mada to meni deluje kao astronomska suma, naravno koja većini gledalaca ove emisije, ali nije u tome problem. Problem je da li se manipuliše, pod A, pod B, da li se dopušta da se manipuliše sa mojim podacima. Ne smo jednom u životu, dakle, mi smo imali priliku manje, mnogo manje radili, jednom sam imao neko slično iskustvo. Meni čudi kako to stalno istim agencijama, eto, cure to. Nikada ništa nije cure. Ali ja se čudim kako... I to sam prijateljski dao i naravno da je pušteno. Nije bilo falsifikovano, ali je bilo pogrešno interpretirani rezultati. Nikad se to inače ne dešava. Dakle, ja ipak mislim da tu postoji neka, mislim, ne mogu da tvrdim, prećutnog dogovora, to otprilike kao vi pustite, a mi ćemo... Pa naravno, to nema sumnje. Ali ja se čudim kako javnost prihvata istraživanja od agencije koja recimo 3, 4, 5 puta promašila. To je meni neverovatno. Šta ja imam više čitam onoga koga vidim već u ovaj vremenom? Bilo u novinama, bilo u televiziji. Bilo u dnevniku. Kaže, video sam u dnevniku i to je njemu pouzdano. Kako očekujete da običan građanin razlikuje agencije marketinške, odnosno za istraživanje mnjenja, a ne uspe da razlikuje ni televizije, ni novine koje postoje 10 ili 20 ili 50 i 100 godina. Dakle, hoću da kažem, postoji jedan faktor inercije. Mi tako prosto moramo da selektujemo mnogo informacija koje nas bombarduju, mnogo senzacija, pogotovo poslednjih decenija koje smo bombardovani i onda ljudi spontano redukuju to na jednu televiziju, jedan dnevnik koji gledaju, jednu novinu koju prelistaju i bez obzira što, kažem, kada ga pitate u istraživanju, on će reći ne verujem,
ali u suštini on se ponaša da veruje. I glasi da, ima to nekog razloga. Ja mislim da je agencija gospodina Bosavljevića i on, oni su najpoznatija agencija. Dakle, i on kao ličnost, koga će drugog možete da prepoznate, a najosporovanija. A istovremeno je i najpoznatija i najosporovanija. To je meni, tu ima, mora da postoji neka... Verovatno postoji neko objašnjenje. Ali sam samo hteo, prosto može biti zanimljivo, a tiče se objektivno poštenog istraživačkog posla i muke koju imate. Vi u zavisnom trenutku morate različno tumačiti nalaze. Jer postoji klima u društvu koja nekada pogoduje objektivnim izjašnjavanju i nekada ne pogoduje. Ja mislim da smo mi sada u fazi i periodu kada je najpoštenije rađeno istraživanje, zapravo ćete dobiti pogrešne rezultate ili morat ćete se potruditi i oznojiti da ih koliko toliko pravilno interpretirate. To je ono što smo rekli. I ranije ljudi u Srbiji i u predstavno u svim društvima gde postoji strah od vlasti, gde se politička ponašanja kažnjavaju. Znači, pa da ne kažem još i da se kažnjavaju, neki način se sankcionišu nekorektna, nepoželjna politička izjašnjavanja. I ne samo u kući. Recimo, zato mi, ja, politička pitanja, ne verujem mnogo u telefonske ankete. Znači, tu je bolji teren. Znači, na telefon kada vas zove, pazite, pogledajte svoje prijatelje, rođake, roditelje, i kada iz neko nas zove i kaže za koja ćete vi glasati na izborima. Zgrane se. Pa mislim, znači, ili nećeš reći uopšte, ili ćeš reći za vlast. Dakle, ako malo bolji rezultat, ipak pouzdaniji terenski, a i to ne terenski, ideš po kućama, jer onda ljudi smatruju da to više nije tajno, mada bi trebalo da bude tajna anketa, i jeste načelno, ali više nije anonimna, ili bar to naši građani tako ne doživljavaju, nego onda terenska, ali stvarno po terenu. Autobuske stanice, domovi zdravlja, šekaonice i tako dalje, gde onda on može koliko toliko da anonimnost svoju sačuva. I ti su rezultati pouzdaniji, ali to je teže, to je skuplje, komplikovanije i to neće niko da plati. Ali mi se više orijentišemo na ovo zapošljavanje iz omladinskih zadruga, studenta, ove za par hiljada dinara. Manji troško. Date im jedan fiksni telefon i kažete okreći i beleži, pa ćemo to sraditi na kraju. Tako da opet se vraćamo na cenu. Da li zaista to vredi toliko? Da li zaista jedno istraživanje može da vredi 4 ili 5 miliona dinara? Imamo istraživanje i po 100.000 eura i po 200.000 eura. Verujte, osim te društvene štetnosti, socijalne štetnosti, ekonomske štetnosti, mene posebno interesuje ovaj aspekt s obzirom da ja plaćam to kroz porez i kroz budžet. Dakle, da li zaista jedna usluga, da li može da košta 5, 10 ili 15 miliona dinara? To je ono što mene iritira. Ne košta i agencije su odličan način da se stranke finansiraju preko njih. Ja sam, mislim, nekoliko ranije, znači nisam to skoro proveravala, dakle, jedna stranka, ako angažuje jednu agenciju, istu agenciju angažuje javno preduzeće koje ona drži i ministarstvo koje ona drži. Pa tu nema nikakve sumnje da tu postoji prelivanje u finansiranju. Tako, to što nema nikakve sumnje. Ja sam bio šokiran pre neki dan. Otišao sam na sajt agencije Stratkom. Mislim da nije sporno da pomenem ime. Vlasnik te agencije je bio gospodin Marko Selaković, koji je potparol Ujedinjenih regiona Srbije. Kada je to izašlo u javnost i kada je doveden u pitanje njegov kredibilitet u tom poslu, s obzirom da se bavi tom političkom delatnošću u Ujedinjenim regionima, on je agenciju za marketing. On je agenciju prebacio na njegovu suprugu. Mislim da se zove Bojana, pogrešću. Kada odete u rubriku klijenata, vi ćete vidjeti da je to opština Trstenik, da je to Prva Petoletka, da je to Gradsko stambeno Beograde i vidjet ćete prosto 10 ili 15 firmi u kojima su Ujedinjeni regioni Srbije, kadrovi Ujedinjenih regiona Srbije. I sada vi mene ubedite da to nije klasično prelivanje novca iz javnih resursa u privatne džepove. Po bilo kom osnovu, da li po osnovu dobiti, da li po osnovu plata, da li kasnije po osnovu sponzorstava, ja neću da ulazim u to. Ali pogledajte izveštaj o finansiranju političkih stranaka. Vi ćete vidjeti da se donatori, kao donatori političkih stranaka pojavljuju marketinške agencije, da se pojavljuju vlasnici marketinških agencija. Pa tu je jasno kao dan. A da ne govorimo o besplatnim uslugama koje se po zakonu o finansiranju političke delatnosti smatraju donacijom. Dakle, sama usluga koju ne naplatite kao agencija političkoj stranci jeste donacija toj stranci. Naše državne institucije, recimo, one angažuju, kod nas postoji taj nakaradni, po mom mišljenju, zakon koji dozvoljava da ti, recimo, budeš vlasnik firme, samo ne smeš biti njen direktor, istovremeno možeš biti državni službenik i tvoja firma može učestvovati na tenderu tvog ministarstva na kom si na čelu, po našem zakonu. Samo ti ne smeš biti u njenim upravnim organima i kao navodno ne smeš uticati na donošenje odluka. Mislim, kako to provere, to mi uopšte nije jasno. Ne znam da li samo kod nas, ali to je za mene neverovatna stvar i to su svi naši političari uradili, preneli su svoje
firme na nekoga drugoga, rođaka, šta znam, i mirno, recimo, komuniciraju i posluju sa državom. I mnoge te marketinške agencije, one su angažovane od naših državnih organa, a osnovali su i članovi partija, osnovali su članovi stranaka. I recimo, ja znam državne organe koje angažuju marketinšku agenciju da im organizuje konferencije za štampu. Ili da pregleda saopštenje. Neverovatni iznosi, to su fantastični iznosi. Kako vi komentarišete ovo što sam ja spominjao u prilogu kada sam razgovarao sa gospodinom Bogosavljevićem na temu istraživanja 58-42, kada je objavljeno da će Tadić da pobedi sa 58%. Posle toga, znamo da je Tomislav Nikolić pobedio za predsednika, e sad, on kaže da to nije, da nije on kriv, da je to procurelo. Ali kao jednog dana je bilo takvo, takav rezultat, to je rekao. Da, u početku je bilo, ali onda su radili istraživanje kolika je verovatnoća da ćete vi stvarno i da izađete na izbore i da glasate. I to je nekako zapostavljeno. On kaže da su mediji krivi, da je to procurelo. Šta vi mislite o tome, gospodin Vukadinović? Malo bolje poznajem taj deo nego ovo kako se to vešto preliva i pere novac, ali ovo kako se što namerno, što nenamerno manipuliše, mada i najčešće ipak namerno, samo se nekad prave nevešti, manipuliše rezultatima, to sam pratio i to već godinama unazad. Ja verujem da je zaista bio takav nalaz u nekom trenutku, pogotovo uz ove ograde koje smo ovde sad malo na presku pomenuli. Ljudi se plaše da se izjasne, nekada se lažno izjasne i na kraju krajeva ne možete tek saznati stvarno raspoloženje građana. Onda bi svako mogao preko studentske zadruge da angažuje decu i da za 1000 dinara dnevno oni anketiraju ili, ne znam, 800 dinara koliko ih plaćaju, što nažalost rade neki. I onda bi to bilo super svima, što bi angažuo agenciju. Pa svaka stranka ima svoje aktiviste, stranačke aktiviste koji pred izbore onda prekriju opštine ili, ne znam, opštino stoji lokalni izbor i onda pitaju da koje ćete glasati. I onda dobiju da će svi glasati za tu stranku. Da, ali onda ne mogu da stave logo strategiga. Ne, naravno, i to je ono što ide van. Onda to menja se. Gde su me šefi da jave da u njihovom opštini neće glasati za njih? Ne, i onda oni veruju tome i silno se iznenade i razočaraju. Ali ovo sam htio da kažem, možda je to i zaista bilo tako, ali da vi saznate stvarno raspoloženje. To nikad nije lako, po dve možete porežiti, ali po sve morate da se potrudite. Postoji baterija pitanja. To jedno pitanje ništa ne znači, nego ti vidiš iz drugih stvari zapravo koliko je on zadovoljan i nije zadovoljan aktualnom vlašću, pa i tom ličnošću itd. itd. Tako je to komplikovano. Ja tumačim nalaz da je on zaista bio, ali je on bio, kako rekao, istrgnut iz konteksta, ali je to da istrgli su ga političari, stranka, štab izbornika istrgao iz konteksta i plasirao u medije. I ja mislim da je taj nalaz, pored svega drugog, u velikoj meri, zato sam uzeo reč, u velikoj meri doprinuo porazu Borisa Tadića na predsjedničkim izborima i odredio, pored svega drugog, ishod tih predsjedničkih izbora. Jer je ta, i oni su mislili da će time stvoriti ovaj efekat i zato treba biti oprezan u tome dokle seže moć marketinga i toga Pera je najbolji, glasite za Peru, svi su za Peru. Jedan deo ljudi krenu za tom priču. A onda se proizvede kontraefekat, ili ovaj što kaže, ili ovo što kaže Ljilja, neću za inat, a s druge strane, mobilizacija jednih i demobilizacija drugih. Pa da, Đorđe, ali kontraefekat posle 4 godine vladavine ili 8 godina vladavine nije isto. Naravno, ali evo, sada smo imali kontraefekat. Ovaj put je ovdje bio kontraefekat, naravno, šteti tu, ali ovaj put je bio direktan kontraefekat. Sve da je bio tačan nalaz. I da je bio stvarno takav do kraja, on je izazvao demobilizaciju glasača jednog kandidata, a mobilizaciju glasača drugih, jer je proradio inat. Što znači da i oni koji manipulišu, i to je neka vrsta poruke, i onima koji su spremni da manipulišu i hoće da manipulišu tim rezultatima, ne volje da preteriju. Ne volje da preteriju. Tako da mislim to kako je 70%, 70% za jednu stranku ili jednu ličnost, to u nekom trenutku može jako se obije o glavu te ličnosti. U prevodu, najbolje je kada ste u istraživanjima izjednačeni. To onda pravdati statističkom greškom. Pa ne, ne. To je za agenciju najbolje. A osim ako nije naručeno da bude izjednačeni. Hoće da kažem, stvarno je teško. Teško je, pogotovo neposredno pred same izbore, onda su strasti uzbrkane, onda se ljudi teže otvaraju, oni neizjašnjeni, a oni su nam bitni. Znači, ti koji imaju čvrste uverenje, oni nemaju problem da ih saopšte i sa njima znamo na čemu smo. Ali imali smo još jedan, Borise, ne znam, možda ti je promaklo, ali bitan moment. 2008. godine,
Istraživanje je pokazalo da će Srpska radikalna stranka tada imati 30, da će biti bolja od liste za Evropsku Srbiju. Imali smo situaciju da je razlika između Srpske radikalne stranke i liste za Evropsku Srbiju u mandatima bila 102 naspram 78, a u procentima skoro 9%. Dakle, niko nije objasnio iz tih marketinških agencija kako je to moguće. Dakle, to nije mali procenat. To je bilo, slušao se, znam, sećam se toga. Sećam se toga, prosto nas pred izbore nas slabo ko angažuje. Znači, ovo može ovako, ali kad je pred izbore, onda se radi samo sa pouzdanima i sa svojima. I dakle, mi smo imali telefonsku anketu, slučajno se sećam tog trenutka. I našao sam taj, uhvatili smo taj nalaz od prilike 10% za Evropsku Srbiju. Da. I ja sam mislio da je greška. Vidite, ja sam podlegao toj psihozi koju stvaraju ove agencije i medije i tako dalje. Nije nam bilo važno, nije bilo naručeno, radili smo svoje potrebe da vidimo, i ja sam rekao, ćuti, dobro, nema veze. I onda smo nakon shvatili da smo uhvatili dobro. Dakle, činjenica su tada mnogi davali pobedu, prognozirali bolji rezultat tadašnjeg radikala. Ali razlika između 78 i 102 ili 105 mandata, to je... Ali još ne znam kako se ono dogodilo. Na koji način utvrditi odgovornost za ove manipulacije? Jako teško. U ovoj delatnosti jako teško. Kako utvrditi odgovornost za neispunjena predizborna obećanja? Mada bi ovo trebalo bude konkretnije, ovo bi trebalo bude, kako bih rekao, nekako lakše, ali zapravo mislim da je to u Srbiji. Ovde mislim da pre svega treba zabraniti istraživanja od strane državnih organa, osim u nekim posebnim situacijama. I ako pogledamo izveštaj Verice Barać, čak on implicira, ide ka tome da treba zabraniti uopšte angažovanje marketinških agencija istraživačkih u državnoj upravi. Pogledajte rezultate na kraju i vidite koliko je ko ložio para, to je vrlo blisko tome koliko je dobio. Ponekada je neki mandat skuplji nekoj stranci, recimo već pomenutim regionima i gospodinu Dinkiću, oni moraju malo više ili mnogo više da ulože od drugih, ali kad se preračuna, vi otprilike, kad vidite rezultat na izborima, vi približno, uz poneka odstupanja, vidite otprilike rezultat količine para koje su uložene u tu kampanju. Tako je to, nažalost, radi. Ja bih volio da ne radi. Pa ja mislim da oni regioni gube na tome što oni stalno držaju te ekonomske sektore. Tu nam ne ide dobro, a isto nam tako ne ide dobro ni s ovim Kosovom, je li tako? Ali građani više kažnjavaju kad im ne ide dobro s ovim ekonomskim... E, pa mislim, samo da vam kažem. Znači da je to građanima ipak važnije i oni tu rigoroznije kažnjavaju nego ovo što smo izgubili Kosovo. A man, pojenta je u tome pojenta šta kažnjavaju. Svako više onda kažete da ćeš da Kosovo bude u Srbiji ili imaš 1000 evra, ali da niko ne zna, svi će reći 1000 evra. Pa mislim, molim vas. Ali to ne znači, ali ne možemo tako poraditi. Građani Amerike, Sjedinjenih Američkih Država će vjerojatno više voliti da imaju 1000 dolara u džepu nego da imaju Aljasku. Ali pred njih se ne postavlja takva vrsta izbora. Pa ne postavlja se, mislim, zato što se ne postavlja. Ali kod nas se postavlja i građani kažu više volim da mi dobro ide ekonomski. Ali nije onda problem toliko u građanima, niti je to znak da treba pustiti Kosovo, ako što ni Amerikanci neće pustiti Teksas. Ili ne kažem, ali jasno. Dobro, pošto nam ističe vreme, samo još jedno pitanje za kraj. Kada izađe sledeće istraživanje, recimo Ipsos Strategic Marketinga, šta građani treba da imaju na umu? Ja mislim, smatram da svako istraživanje za koga ne stoji tačno koga je napravio i za koga ne treba uopšte uzimati u obzir. Toliko može građan, najviše što može da učini za sebe. Da, ali treba uzimati svako sa zrnom soli ili sa dva zrna soli, svako istraživanje. Znači, ne ove određene agencije, nego bilo koje treba uzimati sa dva zrna soli, ali ne možemo sada, prosto ne smemo dezavuisati sve, samo zbog toga što kažem, kao što bi imao politički sudija koji uzimaju mito, pa sad onda ne vjerujemo sudijama, ili sudije koje ne u fudbalske, nego sudije ove, u državne sudije, ima korumpiranih, pa sad ne vjerujemo potpuno u sudstvo. Potrebno je vratiti nama poverenje u institucije generalno, u političare, u sudije, u sistem, pa onda unutar toga naravno profesionalnost u medijima, pa na kraju i u agencijama. Hvala vam puno, nažalost, isteklo nam vreme. Vidimo se sledeće nedelje u isto vreme. Gledali ste Revoluciju.